Dobro večer, dobrodošli. Evo čitam ovde malo internet vesti i to. Kaže, ne znam da ste znali, ja nisam znao. Kad kupite nešto, u prvih 6 meseci, ako se pokvari, ako hoćete da ga reklamirate, prodavac mora da vam da novi proizvod. Znači, popravka u prvih 6 meseci dolazi u obzir samo ako vi pristanete na to i ako potpišete, ali kažu trgovci često vam podmetu, aha, evo, potpišite ovde i vi ste pristali na popravku. Pazite šta potpisujete, u prvih 6 meseci kad reklamirate robu, uvek mora da vam daju nov proizvod, tako piše u zakonu. Šta još piše u zakonu? Rok za reklamaciju sve robe je 2 godine. E sad, to meni malo nije jasno, ovo što se kod nas kupuje, prodaje, to otprilike šta god bilo, za 2 godine se raspadne. Da li je moguće sad, stvar koja se raspala posle recimo godinu i 10-11 meseci reklamirati, ne znam, ali ako je tako, onda onako, možda možemo da se vozimo sa jednom kupovinom da ceo život recimo imamo mobilni telefon. Razmislite o tome. E, ide nova godina, ide i Božić, prvo ide onaj tamo po julijanskom kalendaru, po gregorijanskom kalendaru, pa onda ovaj naš po julijanskom. Pred ovaj gregorijanski, ili mi kako kažemo katolički, mada nije samo katolički Božić, u Americi najpoznatiji, najbolji igrači, košarkaši NBA lige profesionalne, napravili su jednu fantastičnu čestitku. Slušajte. Turn it up, KD. Please tell me the camera was on. Special edition Christmas Day uniforms now available. Zvončići, zvončići, koščići, koščići, otprilike. E sad najavljujemo jednu zanimljivu predstavu, ona dosta dugo ide u Nišu, ali posebno nam je zadovoljstvo što će sa nama biti, pa ja bih rekao, glavni akter te predstave. Pogledajte o čemu se radi. Ajmo. Ovo nije predstava o kojoj ćemo sad da pričamo, sad nam je rekao naš gost. Ova predstava Violinista na krovu igra se po celom svetu, negde pročitak da je najpopularniji musical u ovom trenutku, ali evo prvo da vam kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što mogu večeras da ugostim Desimira Deska Stanovića, glumca, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Te da kažem glumca Nišliju, jel mogu tako da kažem? Pa ja ću biti večito Nišlija, gde god da sam, ne. Da li mi prozor gleda na Kalemegdan ili na Čajir, je važno da sam sa svojom porodicom i sa svojima, a Nišlija ću biti dokle god sam bilo gde. Ovo nije bila predstava Niškog narodnog pozorišta, napravili smo grešku, tako odmah da kažem. Nije greška, zašto? Zato što je taj komad najigraniji u svetu. On je napisan, recimo, pre 40 godina i igra se, kad sam ja počeo da ga spremam u Niškom, prvo u Beogradskom, pa u Niškom, ja sam gledao i cugao po internetu i vidio da se igra na svim kontinentima, na celoj zemaljskoj kugli, gde pipneš, igra se u Japanu, Indiji, u Kini, u Nemačkoj i tako dalje. Violinista na krovu je klasika mjuzikla svetskog. Posle iz njega su nastali drugi mjuzikli koji su popularni, ali on je kao klasika, kao Šekspir, kao nešto što je za mjuzikl strašno važno. I kao takav je od publike posvećen ne samo kod nas u zemlji, nego uopšte u svetu, svuda čitam da je to tako. O čemu se radi? Pričaju o Jevrejima, negde tamo na istoku, da li u Rusiji, da li u Poljskoj, je li tako? Da, priča je napravljena na osnovu jedne pripovetke jevrejskog pisa. Događa se 910. u Rusiji, kada su zajedno živjeli Rusi i Jevreji, a onda je došao neki nalog da moraju da odu odatle. Jevreji. Jevreji. Čudna rečenica, zašto moramo da odemo odavde?
celog veka živimo zajedno, sad moramo, a Rus kaže, policajac, veruj mi, ne znam ni ja, stigao na nalog. I samim tim je postala aktuelna u svetskim dešavanjima i kod nas čak, a i u svetu znamo koliko progona ima i proganjanja, a kod nas je specijalno aktuelno kako je počelo problem ovaj aktuelni sa Kosovom i sa isterivanjem. Da sam se jedno vreme bavio mišlju da zamenim te uloge, da budu Srbi, što su sad Jevreji u komadu, a ovo da budu Albanci, mada mi ne bi dozvolili to da uradim, jer neče, ovako igrano to je svetska tema, a ovo je bila lokalna. Međutim, odnosi se na sve moguće prognane koji sa svog ognjišta, vekovnog ognjišta, budu proterani nekom odlukom, ne znam i sami zašto. Dešava se pre više od 100 godina, potpuno je aktuelna, zapravo, univerzalna tema. I pitanje, ušli smo u 21. vek, da li će ikad ta tema da prestane? Ja mislim da će biti večita, jer kažem ti, celog života živimo zajedno, ili vekovima živimo, za sad moramo da odemo. Neko je palo na pamet da pravi nešto drugo i tada, ali to nije zanemarljivo, mislim, što su istorijski važno, da li su Rusi svojevremeno prognali Jevreje, oni su inače narod koji su proganjani svuda, mučenici, pa se to i tamo desilo, verovatno, svuda. Na drugim krajevima se dešava to sa Kurdima, ovde u, ne znam, u Turskoj, kod nas ovo sa Srbima i Albancima. To je svetski problem i gde god da ga igraš i kada ga igraš, on je aktuelan i samim tim ljudi to shvate. Ne znaju o tome mnogo, ali shvate. Ima muzičkih numera, evo ova, Kad bi bio bogat, koja je takođe univerzalno poznata. Moglo bi se da se kaže neka vrsta svetskog hita. Pa ima, taj komad ima negde oko 20 numera muzičkih, a ima nekoliko hitova, svetskih planetarnih hitova, kao Da sam bogat čovek, ili Zora Suton, ili U slast Lahaim i tako dalje. To je nešto što je postalo evergreen i ljudi to rado pevaju i ovako. Čak sam negdje u kafani čuo da to pevaju. A se čuje kad krenete da to pevate, da ima ono ritam iz publike, da malo prihvate ljudi? Ne, ipak je pozor, poštuju pozorište, tako? Jer musical ima muziku u sebi da bi govorio temu, da bi govorio događanja, a ne da se čovjek veseli. Kroz tu pesmu je rečeno nešto što bi se pričalo, recimo, 20 strana ili, ne znam, 15 minuta taj događaj, ali kako kroz jednu muzičku numeru emotivno obradiš do te mere da nije potrebno tih 20 strana da glumci glume međusobno. Dovoljno jedan song. Nijedan song nije slučajno tu. On se dešava ili doobjašnjava radnju ili najavljuje radnju ili opisuje neka stanja. I muziku musicalu nije niti zabavna, misli da zabavlja narod, niti je nešto estradnog tipa. Jednostavno ona služi komadu, tako su napravljeni aranžmani, da to sve teče u stvari. E sad, kažete mi, pošto znam da ste igrali puno ovih klasičnih predstava, šta je teže igrati? Je li teže kad se igra pa mora da se peva? Vama nije problem da pevate, ja znam to još odavno da ste dobro, da ste mogli biti pevač profesionalni glumac, ali generalno... Pa to je snimljeno 4, kako se to kažu, albuma. Nije to bitno, nego to je najsloženija umetnost. Kod nas, mislim, esnavski, u mjuziklu, glumac, još ceo ansambl, mora da zna sve tri umetnosti odjedno, da pleše, da glumi i da peva. Jednako mu fali nije za musical, zato ima malo musical glumaca i zato ima jedno jedino pravo musical pozorište kod nas, a to moje pozorište na Terazijama, koje igra isključivo musicale i gde su već u međuvremenu staseli klinci koji su sad u zvaničnom angažmanu i sad se dešavaju predstave kao što je Grk Zorba, koji takođe igram tamo, pa se dešavaju, ne znam, ko to tamo peva, pa se dešavaju maratonci trče počasni krug, pa Chicago, pa da ne pričam, Mama Mia sad poslednji hit koji ide, zato što je već ansambl stvoren do te mere obrazovani pevački, igrački i glumački, da već nekada, sećam se ja to davno bilo, dugo pamtim, da je bilo nekoliko tih pevača i nije moglo baš svaki musical da se izvede bio. Sećam se Dragan Laković, toga deca znaju i danas kao po pesmama, Dragan Laković, Mića Tatić i ti glumci koji su znali to da rade, ali ih bilo malo. Umeđu vremenu su klinci toliko stasali po tim raznim akademijama, koje sad ima 15-ak ili 20-ak u našoj zemlji, da su paralelno uz glumu radili ove druge stvari i sad su kod nas konkursi za prijem najluđi, tu je haos, tu je casting, kad za jednu ulogu bude casting, dođe po 300 klinaca i sedi u sali, čeka svoj red, kao na današnjim nekim estradnim emisijama kad čekaju, tako i ovde čekaju. A onda sam ja, gledajući te castinge, video koliko ima tih akademije, koliko profesora u suštini,
pa ih oni navode na to i sad su kompletni glumci, tako recimo, za, ne znam, za zonu Zamfirovu koju tamo igramo. Ja mislim, isto kao musicle igrate, da? Da, da, to je Kokan, Mladenović takođe Nišlija, mada nije Nišlija, on je iz Vrežina. On je iz Vrežina, Kokan Mladenović je uradio tekst, preradio tekst Sremčev, sa svojim saradnicima napisao muziku, nije ona muzika iz Starog Niša, nego čak se i stepuje tamo neki rock'n'roll, to može, pije vodu to u musiclu, i onda je on pravio casting za zonu Zamfirova. Aha. Onda je bilo nekako 300 devojaka u sali, čekala jedna po jedna. Za zonu? Za zonu Zamfirova i za ovu, još jednu ulogu, mislim. Za... Vjerojatno Doku ili tako? Ne, ne, za Doku, stariji glumci, to igra Dana Maksimović. Aha, za mlade. Zove mlade. Za njenu ovu, kako se zvaše? Vasku. Vasku. To je bilo oko 300 devojaka u sali i svaka je pevala je po jednu pesmu, govorila jedan monolog i to traje 2-3 dana. Tako, toliko interesovanja ima da ljudi igraju. A to da, uvek kvalitet to, kad bude tako. Pa mora casting izvučiš, ako si objektivan, ako nije folirano to i namešteno, pa što se u drugim pozorištima dešava ti od DDB, a onda forme radi, praviš casting da pokriješ nešto. Ali mi to tražimo zato što to treba. Ja sam uvek tim komisijama, dugo sam već u tome, ja sam i prešao za Beograd da bi igrao mjuzikle, sam se ovde naigrao svega i svačega i Šekspira i Čehova i Nušića i to je malo dosadilo, a u mom pozorištu nije bilo mjuzikla. Nema ga ni do današnjih dana kad sam ga ja napravio. Ajde još malo pričamo o pozorištu na Terazijama. Kažete samo mjuzikle igrate, ima da. Publiku, to dolaze? Pa nema karata, nema slobodnih karata. Znači toliko publike? To se dešava nešto što se u svetu normalno dešava, to je da se karte rasprodaju mnogo ranije. Tako da, ni za jednu predstavu, pogotovo za ove što su hit, kao što je Zona Zamfirova, to postava hit, kao što je Grk Zorba postao hit, nemate karata nekoliko meseci unapred. I ja vrlo imam problem da uvedem svoje prijatelje, džaba ih uvedem kad nema gde da sedne. Onda unosimo neke stolice, ko što se i ovde za violinistu dešava. Eto, dokazalo se da musical i ovde to radi u Nišu, što radi i u Beogradu. A to ste igrali u Beogradu, violinistu na krovu? Da, ja sam to u Beogradu, meni tada to režirao Aleksandar Đorđević, naš čuveni. Takođe jedan malo niški redak. Nije on rođen negde u Vojvodini, ali je tu proveo veliki deo života. Aca Đorđević, svi ga jedan najboljih reditelja. Od njega sam i naučio tu sentencu, taj zanat, kad kaže... Ja možda ne pravim predstave za festivale, za neke bitefe, za neka čuda, ali moja predstava ni jedna ispod 200 puta nije išla. Evo, sad sam doživao u Niškom pozorištu da 5 godina, 5 sezona uzastopce igra violinista na krovu, što je retkost, i da ćemo narednu predstavu da bi praviti 50. predstavu, što je veliki jubilej za musical i za Niško pozorište. Jedna od retkih predstava koja se sama proda na blagajni. Znači, ne moraju ove službenice da trče po firmama i po školama, nego ona se sama proda na blagajni i to je jedna od predstava koja 5 godina traje. Znači, ono sam uspio da uradim što je Aca uradio sa svojim nekim delima, kao što su, evo, da se setimo, ja bih da je on išao jedno 10 godina, večiti studenti, pa onda te Niške čuvene predstave, ne znam, Zona, pa Ivkova slava, to je išlo po 10 godina i po meni je to uspeh. Još jedan uspeh je po meni vredan za predstavu. Svako će premijeru da gleda i svako će jednom da doći. Ali ako primetiš igrajući predstavu, dolazi da neki ljudi dolaze 3, 4, 5 puta, a u violinisti se to dešava, da mi ljudi prilaze i kažu da gleda recimo 6. put. Pa ti nije dosadno, pa nije. Uvek nađem nešto novo, ispiriše me ta muzika, taj događaj, ta masa ljudi na sceni, koliko ih ima da ih ima, to ih igranje, pevanje, te koreografije, te horske numere i ta tema i uopšte ta emocija koja se desi na ovome, da oni gledaju više puta, ne znam ni sami zašto. Ja sam, tu sećam se, kao klinac gledao neke filmove tako, verovatno je svako od nas išao da gleda neke filmove, ne znam ni sam zašto. A i neke pozorišne predstave, sećam sa mojim kumom Oliverom Šokletovićem glumcem, mi smo dok smo bili u školi ovde, obarali Guinnessov rekord gledajući Ivkovu slavu. To nam bilo fascinantno. Prvo, jedno od starih gde je igrao Vule Aleksić, gde su igrali stare glumci kojih ni nema više živih, tako reći, ali mi smo se zarekli da gledamo koliko god može. I znam da smo 46 puta gledali nas dvojica s Evo Ivkovu slavu, bili smo đaci glumačke škole i tad smo oborili Guinnessov rekord. Niko nije gledao Ivkovu slavu 46 puta. Mi smo ih gledali, a ima nešto u tome. Evo sad vidim, to se dešava, to sad zovu moderno fanovi. Sad su puno fanova i koji dolaze tu gledaju po 5, neko mislim da i 10 puta gleda isto. A ovog violinistu ste vi režirali ovdje u Nišu? Ovdje sam napravio nešto što niko nije, i to mi je prvo što sam uradio i doveo prvi musical u istoriji 125 godina pozorišta. Prvi musical, ali pravi musical sa svim normama jednog Broadway, pravi broadwayski musical.
onda sam igram glavnu ulogu veliku tog Tevija Mlekađiju koji ima pet ćeri, to jeste događaj komada, a onda sam uradio režiju, scenografiju i kostimografiju. Da ne postoji ništa što ja još nisam tamo pipnio, malo sam radio produkciju oko pripreme te predstave i mislim da na svetu ne postoji neko ko je sve to uradio u istoj predstavi. Pa i to neko za Ginisa, samo nije bila komisija. Pa ne računa to Ginisa, ali za naše pozorišne krugove računaj sigurno. Da možeš da samo, recimo, ali u drugim žanrovima, u nekim drugim komadima, možeš to da radiš. U mjuziklu ne, jer moraš i da pevaš, da koreografiju, da gledaš drugi kako to radi. To je rasipana pažnja, ali ja sebi dao zadatak da uvedem mjuzikl u Niš i u SNG. I to na velika vrata. Pa evo, 5 godina su velika vrata. E sad, spomenuli ste večite studente. Ja nisam oborio rekord, ali bar 5 puta sam je gledao kad ste vi igrali. To je ta predstava koju Aca Đorđević ovde u Nišu režirao? Jeste. On režirao to u Beogradu nekad, s nekim drugim glumcima, onda je došao u Niš, mislim, 80-ih godina, i napravio to takođe hit predstavu. I eto, Aca pravio hit predstave. Ali to je nekakvi mjuzikl bio, ne pravi, bilo je nekog pevanja i tu. Bilo je raznih pokušaja mjuzikla, kao što je Zona Zamfirova Niška, gdje sam igrao Maneta, sad igramo i Katasu u Beogradu, sam igrao Maneta, ali to je bio pokušaj mjuzikla, nema formu mjuzikla, nema emociju mjuzikla, nego spravljena muzička predstava, se to zove zvanično. Tako da i Jaca doveo muziku, tu mi smo pevali neke songove, Verica, tada Jovanović, Kulić, kako svi se prezivala, i ja, smo igrali neki mladi par, i ti studenti, i onda bilo nekih, sećam se, grupa pevačkih, igračkih studenta koji su nas tu obsluživali i to je bio pokušaj mjuzikle, odnosno muzička predstava. I još mnogo takvih muzičkih predstava. Nije znak da kad ima muzika u predstavi ili neko peva da je to mjuzikle. Mjuzikle ima drugu formu, od uvertire pa nadalje skoro kao opera, prelazak do opere i tako da sam ja učinio isto dobro delo ovima što su napravili posle toga operu. I odmah iza mjuzikla, to koji je rođen prvi put i postao hit ovde u Nišu, posle ljudi ga gledaju, je osnovana opera. A mjuzikl je divan prelazni deo između dramske predstave, pogotovo za decu ili za mlade ljude, da se ne precepe, što kažu, Nišli na operu, nego preko mjuzikla su polako došli do opere. I sad evo ima Niško pozorište i operu, i mjuzikl, i dramu, normalno. Dobro, a rekli da ste se zasitili ovih ozbiljnih dramskih uloga. Kad ste zadnji put igrali neku dramsku ulogu? Ne, sećam se, da. Mislim, dramsku ulogu sam igrao u Nišu. Pa da. To je pre 25 godina, mislim da je bio Don Juan se vraća iz rata. Mislim da je to bila moja poslednja. Ili Mrešćenje šarana, ili Sile u vazduhu. To je taj period kad sam odlazio, to je 90. godina. Kad sam rekao, idem ja da, kao veliki lokal patriota, to je čudo bilo, da ja koji duvam za Niš i pričam da ne bi mrdnuo nigde, jednog trenutka odlučim da sa policom pređem za Beograd. Dobro, jasno je bilo motiv da se igraju mjuzikli, to potpuno razumljivo je, bar za mene. Pa jeste, ja sam pokušavao ovde sa trećom polovinom, sa ovim pozorištem, pokušavao da krenem, ali nikako nisam uspevao, onda sam otišao tamo da je to zaživelo, da je jedini mjuzikl teatar na Balkanu, to pozorište na Terazima, i tamo sam direktno otišao pozorište. A kad odoste za Beograd, dođu ste u TV seriju, kao veš, Srećni ljudi, je li to imalo neke veze isto sa prelaskom u Beograd, to slučajno? Pa imalo, zato što sam tamo, mislim, niko, nažalost, ima dobrih glumaca po Srbiji, po drugim pozorištima, i Kruševac, i Kragujevac, i Pirot, i Štargod, Leskovac, ali su daleko. U to vreme pogotovo, znamo i svi da postoje na dnevnice, smešta i tako dalje, uvijem jednostavnije da uzme čoveka iz Beograda i zato su uglavnom te velike uloge igraju onaj koji u Beogradu. Retko ko dobije ulogu, a da stanuje recimo u Pirotu. To je malo komplikovano. Nisu to poslanici pa da putuju. Da ima ko da im plati ono. Da im plaća dnevnice. Ništa, posle toga sam, Aca koji me znao, pa Aca je režirao. Pa da, da. I onda sam valjda setio, falila je glavna uloga za tu seriju koja ima 70 epizoda. I setio se mene, kad dođe na neku vrstu castinga, pred kamerama, tu sede oni važni neki ljudi u to vreme, televizije i scenaristi, i šta ste spremili? Ništa nisam rekao, Nada Kuć spremila pasulja koju mu svi tamo dostaviše, mislim, ako znate, znate, pa za to, gledate preko kamer. I tako se nasmejasmo i odmah iza toga je zašla podela i krenulo snimanje koje je trajalo 5 godina. 5 godina je što se vidio. A to je posle bilo i vreme onih monodrama, tako? U isto vreme. Pa ja nisam mogao pozorište da se odvojimo. Ja krenuo da radim monodramu. A nije moglo serije i pozorište u isto vreme? Pa ne, ja sam bio i dalje u pozorištu. Igrao sam violinistu na krovu, koga ovde sad igram. Tad je to Aca režirao.
A igrao sam neke druge predstave, nema pojma koje. I tamo insistirao sam da se napravi Vukova slava. Pa sam Vukovu slavu igrao u to vreme kad sam snimao seriju. Pa malo na probu, pa malo na snimanje, pa sticao okolnosti što je tada violinista na krovu krenuo da se radi u Beogradu, a Aca režirao. I onda smo Aca režirao i seriju i tu predstavu, pa smo zajedno radili probu i zajedno odemo na snimanje. Tako da nemamo razmimoilaženje. Jer od jedan od te serije koje ima recimo 200 glumaca, neko ima 10 dana, neko 5, neko nema 10, a ja sam imao svaki dan. I to je trajalo 5 godina i više nije teo se da poludim. Ja sam u glumce otišao zbog slobode, slobode ličnosti, stvaralaštva, a ne ovo postalo, počeo sam da ličim mog Ćaleta koji je pokojni bio službenik, pa svako jutro ga vidim kreće na posao. Tako ja sebe vidim kreće sa toj kombi za košutnjak i ja vidim da sam već treća, četvrta godina u radnom odnosu, pa ja da sam teo radno, ja bi učio druge škole, ja bi išao u ekonomsku školu, pa bi bio direktor, ne bi bio glumac. Tako da sam počeo da ličim sebi na službenika i rekao sam dosta više, ma još ćemo snimati, ja ne, a vi kako hoćete, i tako ona ostala sa 70 epizoda. Ali dobro, ta serija i sve te serije imaju svoje reprize, dok imaju novu publiku. Malo, malo pa... Pa novu publiku, stvari. Za neke klince je to premijera. I uvek je super gledana. Uvek je sad i gledanije. Zadnji put je bila najgledanija i od premijere i od drugih. Da, zato što nova publika se navukla. Pa klinci koji nisu bili rođeni tad kad se snimala, sad prvi put to gledaju. Prvi put vide i to je njima premijera i fascinantno. Nama koji smo gledali reprize ko reprize. Dobro, spomenuli ste treću polovinu. To je vreme kad smo nekad malo i sarađivali. Ja se sećam audicije za treću polovinu kad sam došao, pa kad sam vas video, dotad sam samo video u pozorištu. Nekako sad kad vas gledam, kad razgovaramo, vraća mi se malo to. Treća polovina, opet musical, Ljubavni zov Marka Mrče je bilo. Da, to su moji pokušaj musicala. Ovde u Nišu, a rock musical. Ali to je isto bila popularna predstava. Marka Mrče i ribaranje na asfaltu. Da, ja sam bio samo u Marku Mrči. Ljubavni zov Marka Mrče, Riki igra. Jeste Riki, da. Riki, Ivana... Mislim da li je Neša Galija svirao tada ili... Ne, tada je svirao grupa Top, koja je sad Kerber. A, Kerberi su se tada. Kerber je svirao, imali smo i baletsku grupu Arabeske i tako dalje. Tako da pravi rock musical bio. Pravi, onaj što sam ja, kako sam ja video u to vreme. Mislim, to daleko od mjuzikla i to mogu da računam kao jednu muzičku predstavu, ali je pokušaj. I niko drugi si mene nije pokušao. Apsolutno niko. Tako da mi je to drago. Niko nije radio s mladima u to vreme, pogotovo ne u pozorištu. Za mene, evo, pričali smo s Rikijem, skoro je bio tu neka treća polovina, neka godišnica i to. Ja kažem, za mene je bio praznik, ja sam čekao te probe da dođem, da se družim sa ljudima, da radimo nešto drugo, drugačije nego inače onaj neki svakodnevni život. Ja kad pomislim na to, ako ništa drugo, ja sam učinio dobro delo, ja sam učinio da se na tim probama ili predstavama 50-ak ili koliko ljudi ne drogiraju. Sigurno nije bilo droge u mom prisustvu, ja sam veliki protivnik toga. I tih 500-600 klinaca koje je prošlo kroz treću polovinu dok sam ja bio, takođe to nisu radili. Ako ništa drugo, moj biološki zadatak je ispunjen samim tim, a da ne pričamo o drugim humanitarnim. A verovatno mi je drago što sad Rik i Ivana to opet rade sa klincima, opet zove treća polovina. Skoro smo opet najavljivali njihovu novu predstavu i tako. Jeste, oni su moji učenici iz tog vremena i videli kako sam ja to radio. Ne da glumim se, znali smo kolege, oni sad glume normalno, nego tada su videli kako se vodi jedno pozorište, kako se vežba, kako se prave probe, kako se organizuje predstava i sa zadovoljstvom vidim, pratim ih na raznim drugim medijima, kako uspevaju tome, kako takođe imaju klince koji su voljni i željni da rade tamo na tim probama, koji su zanimljivi, ako se sećaš, sa raznim improvizacijama. Sa vežbama. Sa maštom. Mi smo se spremali prvo jedno, dva, tri meseca da bi krenuli da radimo predstavu. I onda sad rade to Riki i Ivana, vrlo uspešno vidim. Čuo sam da im je bila odlična premijera. Ivana je radila, Riki je malo pauzirao, ali Ivana radila sa ovom poslednjom grupom dečaka i devojčica i neko mi je pričao da je bio, Mika Tambura je bio na premijeri sa svojim unukom, i oduševljenje. I to mi je toliko drago, znači da su shvatili kako se radi sa klincima od početka, a ne sa školovanim glumcima kad dođu, pa ti onda lako. To što sam ovde i zateko toliko školovanih da je meni jednostavno bilo da režiram. A kad počneš da ga učiš od nule kako da hoda, onda je teško. I to su oni razumeli svoje vremena dok su bili članovi treće polovine i zapamtili to i onda su lako to uradili, čujem, na opšte zadovoljstvo i tih klinaca i publike. Každa u pozorištu bilo fantastična predstava. Je li violinista za večeras rasprodato, da? E, to je neki deo posla koji ja ne znam, ali pretpostavljam da... Sigurno jeste. Da jeste, ili ako nije, nije baš skroz, ali šta ja znam. Ili se... Pita se telefonom, otko znam kako. Samo znam da koliko god puta smo igrali, da je bila puna sala i da prijatelji sede na stolicama, to sam zapamtio i to je vrlo retka predstava trenutno u Niškom repertoaru
koje možda imaju neke avangardnije predstave, ali koje nisu komercijalne. Ova jeste, ja za sebe kažem da sam konzervativan glumac i da ja konzervativno vidim i pozorište, ali to ne znači zastareno, nego jedan ozbiljni na drugačiji način nego što je avangarda. Ja avangardu drugačije gledam, a drugo nikad ja nisam ni volao tu avangardu. Za nesreću mučenik sam pre 4 dana išao gledam premijeru jedne avangardne predstave. Teo sam da umrem, ali sramota me je da kajem. A posle predstave vidim, svi pričaju kao ona bajka Carevo novo. Svi nešto pričaju, niko ne sme kaže stav. Ja ćutim isto, šta da pričam, ne. Prvo ne znam šta je teoreti, ne znam šta je teo svim padamo od glumci što trče, skaču. Jednog žutka pretilo pasu da me blato poli nešto blatom na ovo. Jednom sam bio u Bitefu i gledao neku predstavu kad su glumci, veljda danski ili ne znam koji, bacali brašno po publici. Ja se naljutio tad na avangardu i rekao sam, to nikad neću da radim, ni da gledam. A, čekajte, sad ste me podsjetili, ali igrali ste nešto što je avangarda, niste bacali brašno u publiku, ali ste hodali po naslonima u pozorištu u Prokletoj avliji. To je sjajna predstava. To je velika festivalska predstava, ali ne ni blizu Bitefa i tih drugih stranaca koji dolaze sa predstavama da te strahuvati. To je čudo sad šta rade, sad ima i tehnike druge i čuda. A to je Ljuba Milošević video tako, to je Prokleta avlija, nema prostora gde na sceni, nego to nije avangardno, ništa nisi, radilo se to i ranije. Ali drugačije izgledala, igrali ste oko nas, bila je jedna bina napred, jedna pozadije. To je ta forma, mislim, nije avangardna, ali ta forma koja se igra u drugim nekim predstavama, ali iskorišćena za ovu predstavu. Ti pamtiš to? Ja sam skoro zaboravio. Kako da ne pamtim? Ja znam da sam dobio neke nagrade silne za tu ulogu. Jeste, Haim. Haim, ti znaš? Da, pa sve znam. Haim, jeste. Poziv gledalcima da dođu da gledaju sad Violinistu na krovu, a ako neko želi da sluša o Haimu, ja ću da mu pričam o toj predstavi. Nastavi Haima, molim te. Desimir Starević, hvala lepo. Vidimo se ko hoće. Idemo na prvi blok reklama, ima još zanimljivih stvari. Za danas smo vam pripremili, izašao je video kompilacija 20 minuta najboljih snimaka ove godine sa YouTube-a. Fenomenalno. Ako ostanete s nama, vidjet ćete bar deo toga večeras, a drugi deo sledeće nedelje, ako ne stignemo sve da vam pustimo večeras. Reklame. A sad predstavljamo Boom magazin. Nikola Panić, moj gost, dobroveče. Nikola, dobrodošao. Boom radio, pa onda neki projekti i tako dalje. Sad i Boom magazin, to je nešto novo iz Boom porodice, ako mogu da kažem. Pa Boom radio, već evo, sad će drugi rođendan, gradski portal treći rođendan i onda smo rešili nešto novo da napravimo. Malo u štampu. Pa da, malo da krenemo i u štampane medije, znači Boom magazin koji izgleda ovako i on se deli potpuno besplatno nišlijama i reklamira isključivo firme iz Niša. Aha, dobro, da kažemo, to je reklamni časopis, je tako? Tako je, reklamni časopis. Može malo da se sad lista, pošto je sad u krupnom kadru. Tu ima razne firme koje se oglašavaju kod nas. Interesantno jeste da postoji jedna stranica sa ovim popustima koji se mogu iskoristiti u raznim firmama. Vidim, ima ugostiteljstvo, ima lepota, ima sve i svašta, po 10% popusta, to nije loše. Pa od 10, 15, 20 i putovanja, znači, to je u prvom broju. Plan je za sledeći broj magazina da imaće i poklon karikatura jednog našeg niškog poznatog karikaturiste. Imaćemo, u pregovoru smo, ali mislim da ćemo to isto uraditi, jeste Kude je Niš, na niški način, kako to Riki lepo zna slikovito da objašnji dešavanje u Nišu. I imat ćemo u svakom broju neki poklon. U ovom broju to je poklon Stoni i džepni kalendar Boom magazina i Boom radija. Tako da ljudi mogu 12 meseci da znaju datum i da znaju našu frekvenciju i naš portal i naš sajt. Ali imate vi poklon i za naše gledalce? Naravno, doneli smo 4 promo paketa koji mogu da... Znači časopisa, kalendarom i tako dalje. Evo, znači zovemo gledalce, mi ne uključujemo. Znači gledalce uživo, ali ih zovemo da se jave. Prva 4 koja se budu javili dobit će Boom magazin. Oni su ovde, tako? Znači, kad dobijete, ovde vas čekaju magazini, samo ime i prezime, ostavit ćete to i verovatno broj telefona našoj režiji. Hvala vam na tome. E sad, ovo je u principu besplatno, tako? Jeste. Znači, besplatno je za sve one koji žele da imaju svoj primjerak. Pošto imamo 5000 primjeraka, imam Nišu dosta koji bi voljeli da pročitaju, da pogledaju Boom magazin. Postoji naša zvanična web prezentacija boommagazin.rs i tu je online izdanje naše magazina koji se i tekako čita za ovaj kratki vremenski period. Što se tiče
naše magazine, rekao sam, tu su sve niške firme. Znači, želimo da promovišemo znači, ovaj, niške proizvode, niški brend i da malo pomognemo našim preduzetnicima da se njihovi proizvode dođu do što više nišlija, znači da mogu da koriste te proizvode i te usluge naših klijenata. Kakva je reakcija klijenata kada odete kod njih? Ovaj, pa, kada sam krenuo, znači, svi su bili iznenađeni da li ćemo da uspemo, znači, kada su videli već dizajn, zahvaljujem se svom ovaj, dizajneru System Design Studio koji veoma mi pomaže znači, u ovim kreativnim ovaj, idejama. I onda je veliki odaziv, znači ovaj ko se kaže u tom kvalitetu, jer se vidi kvalitet u papiru i kvalitet u štampi, znači trudimo se da maksimalno damo ovaj, što više uložimo sredstva u tom kvalitetu kako bi ovaj, i naši sugrađani bili zadovoljni time što imaju taj magazin. Znam da ćete sad za vikend opet negde da se nađete da, da malo tako, delite to. Da, mi sva, imamo četiri lokacije, četiri dana kada delimo znači, naš magazin. Prvo je bilo ispred Kalče, za 45 minuta su otišli više od 1000 primjeraka. Sada ćemo biti u nedelju ispred znači u parku Svetog Save kod Satića, znači delit ćemo i tamo 1000 primjeraka, zatim onda kod glavne autobuske stanice, pa kod Paliluske rampe, onda pijac u Durlanu i u principu sve to može se vidjeti na našoj Facebook stranici Boom Magazin ili Gradski portal 018 ili Boom Radio, znači sve informacije se mogu pratiti. Ono što želimo da zahvalimo ovaj televiziji Zone, a i tebi, ovaj Gane, što ste uvek uz nas i što promoviše dobre ideje, takođe ovaj magazin će koristiti i da promovišemo ono što imamo u našem gradu, a to jeste od, kažem, ovog broja ćemo svakako imati rubriku naša budućnost ili naše bogatstvo. Predstavljat ćemo mlade ljude uspešnim u svojim oblastima, da li je to fizika, sport, hemija. Dosta postoji i mladih ljudi koji nas predstavljaju u svetu, a da mi to i ne znamo ništa njima, a mislim da oni zaslužuju da imaju prostor i da se zna o njima i da se njihov rad i uspeh ceni. Sljedeći broj već u pripremi, tako? Već u pripremi, 70% već gotovo i trudimo se da sve odradimo do 25. decembra pa da se malo posvetimo svojoj porodici s obzirom da mi ljudi iz medija veoma malo vremena imamo za svoju porodicu. To je tačno. Nikola Panis, hvala lepo. Hvala puno. Idemo sad na drugi blok reklama, a evo, ostaće nam sigurno vremena da vidimo bar jedan deo tog fantastičnog klipa kompilacije najatraktivnijih snimaka sa YouTube-a ove godine. Ostanite se nam. Evo sad smo ponovo zajedno i sad je došao trenutak. Prvo da vam kažem, ima još ovih primjeraka. Nismo podelili sve primjerke Boom magazina. Dakle, Boom magazin, kalendar, džepni, stoni i tako dalje. Javite se na naše telefone, još ima. Neki su se gledalci javili, ali još nismo podelili sve koliko imamo. Dakle, javite se, časopisi su ovde. Možete doći se čim završite, čim se prijavite ovaj, i dobiti informacije da ste dobili, možete doći se to uzmete. Rekao sam vam na početku da smo pripremili, taj klip traje 20 minuta, dakle, najatraktivniji snimci sa YouTube-a ove godine. Nikad nije bilo atraktivnije, čini mi se, nikad nije bilo impresivnije i lepše. Zašto? GoPro kamere su postale standard, nisu više toliko skupe, imaju ih ljudi koji se bave nekim ekstremnim sportovima ili svakakvim drugim ekstremnim veštinama. Zatim tu su dronovi koji opet daju potpuno novu vizuru različitim situacijama, događajima, ima mestima i tako dalje. Onda tu i kompjuterska tehnika i vidjet ćete nešto malo i od takvih klipova ako gledate sve to. Naravno, nećemo moći sve da vidimo večeras, ali ćemo vidjeti bar dva segmenta. Evo da vidite prvi segment. Dakle, fantastičan klip od najinteresantnijih sekvenci sa YouTube-a u 2015. godini. To je bilo sve što smo vam pripremili za večeras i za ovu nedelju. Preporučujemo naravno da ostanete sa nama. Čućete u našim vestima da Telekom neće biti prodat bar za sada na ovom konkursu, što bi se reklo. Vlada je odlučila da ove ponude nisu zadovoljavajuće, ali o tome u vestima za nešto oko pola sata, možda malo više. Nakon toga, emisija Pitajte, kao i uvek petkom ovoga puta, možete da pitate sve što hoćete ljudi iz nevladinog sektora. To je takozvani treći sektor. To je sektor čiji značaj raste i tek će rasti. To je sektor koji treba da napravi ravnotežu u društvu, da ga demokratizuje i da prosto da uvede građane u odlučivanje najviše i najdublje što može. Eto, pa već možete da im postavite pitanja ako hoćete. U svakom slučaju sva pitanja koje pošaljete u vaše ime postavit će ljudima iz nevladinog sektora Danijela Ivanković. I toliko za večeras. Gledajte Zonu Plus naravno i preko vikenda. Neće biti baš neko vreme, zato je pravi trenutak da budete uz porodicu kod vaše kuće i uz televizor. Mi se vidimo naravno i u ponedeljak. Prijatno.